Hajde da vidimo da li možemo da napišemo 0,36 kao razlomak. Kao razlomak. Postoji nekoliko načina da se to uradi. Način na koji ja volim to da radim je da kažem pa 0,36, ovo je isto što i 36 stotih. Ili drugi način da se razmišlja o tome je ovo je mesto stotih, ovo je mesto desetih, ili biste mogli da posmatrate kao 30 stotih. Ovo možete da posmatrate kao 3 desetih ili 30 stotih. Ili možemo da kažemo da je ovo isto što i 36 stotih, ili ovo je jednako 36 kroz 100. Već smo ga izrazili kao razlomak, ali sad u stvari možemo da ga pojednostavimo, zato što i 36 i 100 imaju neke zajedničke činioce. Oba su deljiva sa 4, tako da ako bismo mogli da podelimo brojilac sa 4 i imenilac sa 4, radimo isto sa oba broja, tako da ne bismo promenili vrednost razlomka. 36 podeljeno sa 4 je 9 i zatim 100 podeljeno sa 4 je 25. Sada izgleda da ova dva broja nemaju više ni jedan zajednički činilac, tako da smo ga napisali u najjednostavnijem obliku. I gotovi smo.